Danas se tokom popodneva dogodilo nekoliko incidenata na štrandu. Masovna tuča u kojoj je učestvovalo nekoliko desetina mladih ljudi na centralnom platovu dogodila se nešto posle 15 časova. Rezultat tog nemilog događaja su jedan teže i dva lakše povređena momka uz materijalnu štetu na imovini gradskog zelenila. Ubrzo posle toga dogodile su se još dve tuče, a po prijavi obezbeđenja gradskog zelenila policija je predveče sprovela akciju otkrivanja grupe mladića koja je maltretirala naše najmlađe posetioce, fizički ih napadala i otimala predmete. U svim ovim nemilim događajima obezbeđenje štranda delovalo je brzo i u skladu sa ovlašćenjima, a policija je stigla u veoma kratkom roku na mesto događaja. Također moram da istaknem da je dežurna doktorka na štrandu veoma profesionalna odradila svoj deo posla, a hitna pomoć je stigla vrlo brzo. Zbog čega se sve ovo dogodilo pokazat će istraga, ali je evidentno da je na agresivno ponašanje mladih ljudi uticala ogromna količina alkohola koju su popili tokom popodnevne dnevne žurke u lokalu uz centralni plato.